potreban radnik. Pazi se, Lignjoslave, žele da te zamene. Da, hajde da pogledamo taj spisak. Prvo, želim da celom gradu pokažem svog najboljeg druga Lignjoslava. Svima! Zdravo, ovo je moj najbolji prijatelj Lignjoslava. Ej, deca, vidite, ovo je moj najbolji prijatelj Lignjoslav. Zdravo, želim da ti pokažem mog najboljeg prijatelja Lignjoslava. Zdravo, Frank. Drago mi je da je to gotovo. Dobro je, jer prelazimo na narednu aktivnost. A to je? Želim celom gradu da pokažem mog najboljeg prijatelja Lignjoslava u kostimu lososa. Ti ćeš da se maskiraš u lososa? Dobra fora, Lignjoslave. Sledeće, kuc, kuc, vicevi. Lignjoslave, kuc, kuc. Ko je? Ja! Da za nugi ne rep i se ti zap. Skreni levo i stani. Vidiš, tako bi izgledalo da imaš moje lice. Ne mogu da dišem. Siguran si da smeš tako da pipkaš. Ko je ovde doktor? Da! Poslednja stavka na spisku je Uključuje li onaj komadanje? gledati zalazak sunca sa Lignjoslavom. Zalazak sunca? Lignjoslave, mislim da ima vremena do zalaska sunca. Ej, pa to je gospodin Kraba. Zdravo, gospodine Kraba. U redu, vidimo se kasnije. Ako želiš zalazak sunca, dobit ćeš zalazak sunca. Zalazak sunca gledan sa dna je baš lep. Da. Da, ovo je sjajno. Samo nas troje. Ti, ja i ovaj zidac cigala između nas. Da. Zalazak sunca uvek me podsjeća na činiju sa voćem. A na šta ti pomisliš? Na eksplozije. Hoću da kažem na erozije. Znaš, kada bih u ovom trenutku umro u nekakvoj eksploziji koju je izazvao neki moj prijatelj, druže, to bi bilo u redu. Opa, Lignjoslave, izgleda da sam nešto svario. Miriše na višnju. Ili grožđe. Ili ribizle. Evo ga, zalazak sunca. Volim da odbrojavam. 5. Nastavi, druže. 4, 3,